Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Kako ste prvo? Toliko puno iščekivanja. Šta vi kažete? Roditelji imaju svoju ideju kako oni treba da žive, a oni opet imaju svoje želje. Ne volim te izraz. Dobro. Ali, recimo, devojku, mladića i tako dalje. Vrlo poučno da gledaju i stariji i mladi. I roditelji da vide gde su im, kako da kažem, pa i greške ako hoćete, a možda ne ni greške. A čije greške? Roditelji. Roditelji su uvek ti. Gledate, znate, mnogi ljudi prvo žele normalno dete, onda ga dobiju i kada ga dobiju, onda skoro svi imaju neki plan sa tim detetom. Dete je njihov projekat. Vrlo se biće potpuno za sebe. A to je vrlo teško shvatiti. Još iz brige roditeljske oko deteta, uglavnom... Nekako o boksu, o izborima, vaša uloga je drugačija. Mi smo navikli vas da gledamo u porodičnim serijama i volimo vas iz tih porodičnih serija. Ovdje igrate u prvi, kako to ide u seriji? Pa ne, mi smo u našoj porodici maloj, postoji samo baka i unuk. Jer ta baka, to je uloga koju tumačim ja, ona je izgubila sina i snaju u saobraćajki i ona podiže to dete i ona je sa njim... Kako bih rekla, meni se uloga dopala zato što to nije uloga stereotipne bake, nego je ona baka ortak. Vi ste moderna baka. Moderna baka, da. Poštujući ga, znate, da ga nešto ne povredi, da ga ne zatvori i tako dalje. Znači, to su različite porodice u ovoj prvoj večerašnjoj epizodi, koja je zapravo uvod, upoznajete se sa porodicama i sa tim mladim ljudima. I sa nagoveštima njihovih odnosa. E, dobro, ali sad moram da vas pitam nešto. Kao neko ko ima toliko iskustva i kao neko ko je snimio toliko serija i čiji smo reprize gledali u tako fantastično veliku... I onda se taj žanr eksploatiše, onda ga svi eksploatišu. Sad ćemo Krimić, onda ove će da uradi, ova će produkcija da uradi Krimić, drugo. Dobro, zato se radujemo. Držim pesnice i verujem da će uspjeti. E, sad da vas pitam samo za kraj ovog razgovora, kad gledate seriju, kako vi to volite? Sami ili sa nekim u društvu? Pa ja volim same. U Domu sindikata. A u Domu sindikata, kako vam se čini? Jako lepo. I bilo je puno publike i vrlo su lepo, mladi su uglavnom bili. Vrlo lepo su primili, da. Odlično su primili. Dobro, i mi jedva čekamo večeras 8 sati da gledamo seriju. Vama hvala što ste bili gošće Hronike. Očekujem i početak pozorišne sezone, a onda vas zovem da vidim šta planirate, osim onih predstava koje već postoje. Hvala vam što ste bili s nama. Prijatno.